sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Zemljotres jačine 5,7 stepeni Richtera pogodio je danas Tajvan, saopštio je Evropski mediteranski seizmološki centar. Epicentar potresa nalazio se na dubini od 45 km, naveo je MSC, a preneo je Reuters. Za sada nema informacija o tome da li je zemljotres pričinio materijalnu štetu i da li ima povređenih. Čeka se detaljan izveštaj.